Ovde kod vas u radio klubu je zaista jako živo, koliko sam mogao da vidim kada sam došao, tu su i mladi radioamateri koji tek uče. Pa jednostavno, kada govorimo o vašim aktivnostima, gospodine Božiću, šta možemo da istaknemo? Pa evo, pre svega da poželim vama dobrodošlicu u prostorije našeg kluba. Hvala. Drago nam je da eto, možemo da pokažemo i da prikažemo naše aktivnosti, da šira javnost to vidi, da se upozna. Pa eto, ne znamo odakle bi krenuo, ima dosta aktivnosti, što naravno svi malo stari u ovom klubu smo ponosni na to i mogu reći da dosta su interesantne stvari koje se događaju u ovom našem klubu. Pre svega bih napomenuo da eto, od početka ove godine posredstvom sportskog centra i mi smo bili deo te organizacije, deo te priče, znači Zimska škola sportova Božićna, u kojoj mi kao radio klub aktivno učestvujemo poslednjih 4 ili 5 godina. Ovog puta ove godine, 2018. dakle, smo dobili, što je za svu pohvalu i na našu veliku sreću, još otprilike 9 novih mladih članova. Imali ste prilike malo pre da ih vidite i da ih prikažete. Nisu se zadržali samo na tome, nisu ostali na Zimskoj školi sportova, nisu ostali na tim aktivnostima koje su bile tih 10 dana, već su nastavili sa aktivnostima i posle toga. Tako da su već bili obučeni, spremni i mi smo vrlo brzo posle toga organizovali polaganje i na tom polaganju su svi oni položili za radioamatere operatore, stekli uslove za licencu i za diplomu. Znači, sada će svako od njih biti samostalan radioamater, svako će od njih imati svoj pozivni znak, što je cilj i težnja ovog kluba, da budu članovi ovog kluba, budu deo ovog kluba, ali da svako od njih bude i samostalan. Savladali su izuzetno dobro i radiotelegrafiju. Imamo i trojicu njih koji su položili za radiotelegrafistu, tako da je, da kažem, ponos ovog kluba i budućnost ovog kluba. Dalje, šta da vam kažem, što se tiče naših aktivnosti u vanrednim situacijama, to pretpostavljamo da šira javnost zna, dosta smo aktivni. U isto vreme da se pohvalimo da smo eto, krajem 2017. Dobili nagradu, povelju, za Dan grada. Dobili smo nagradu za humanost i za human rad, na šta smo, eto, opet da kažem, veoma ponosni. Veoma je bitno napomenuti te naše aktivnosti u tom našem radioamaterskom svetu, znači svakodnevno se ovde održavaju veze, pogotovo naši mlađi članovi, i radiotelegrafijom i fonijom održavaju se veze sa svim kolegama iz zemlje i iz inostranstva. Specifične, interesantne su veze sa kolegama iz inostranstva, jer vrlo, vrlo retko se čuju ovakvi glasići, da kažem, ove male dece i mladih ljudi, tako da kada se neko njih pojavi na frekvenciji, znači to je opšta gužba. Svi bi da ih čuju, da odrade sa njima i naravno sve mi to posle upisujemo ovde u dnevnik. I mogu da kažem da stvarno dobijemo pohvale i ljudi se dive kompletno ovoj priči, znači dive se njihovim radom i taj njihov trud da uspeju kao radioamateri. Veoma bitno je da naglasim i to da smo prošle godine članovi ovog kluba obilaskom Stare planine, evo to mogu i da pokažem ovu tablu, obilaskom Stare planine na više lokacija postavili table. Da pogledamo tablu. Da, evo vidit ćete, postavili smo table ovog tipa. Dakle, u slučaju bilo kakve opasnosti, vanredne situacije, nedostupnosti signala mobilne telefonije, koristite radio stanicu i pozivajte na kanalu 8, jel tako, tu je frekvencija. E, sada, koje su prednosti svega toga, da nam malo pojasnite kako se to može? Evo, baš mi je drago da eto imam priliku da to pojasnim. Ovo što držim u desnoj ruci je nešto slično tim uređajima, ali najpreciznije i najbolje naglasiti da te uređaje posjeduju uglavnom planinari, lovci, to su uređaje za koje nisu potrebne dozvole, nisu potrebni nikakvi papiri ni nikakve licence. Znači, to je uređaj za takozvani građanski opseg i na 8. kanalu.
Znači, na osmom kanalu mi smo postavili na svim višnjim kotama iznad grada, smo postavili određene linkove, određene uređaje koji faktički slušaju i prihvataju svaki signal sa Stare planine, Pirotske kotline, može i Suve planine, okoline Pirota, da negde u slučaju gde je, što mi to zovemo, mrtva zona ili nedostupnost tih mobilnih signala, mobilne telefonije, da svako ko se nađe u nekoj opasnoj situaciji, promenom male lokacije pozicije, to može da pokuša i da prozove na osmom kanalu. Dakle. Znači, osmi kanal, slobodno, kogod ima potrebe za time, neka prozove. Uglavnom, da kažem, 24 sata smo na slušanju, uglavnom, i gledat ćemo da svakome kojama je potrebno da izađemo u susret, da pomognemo, ako treba da objasnimo gde se nalazi ako si izgubio, da jednostavno budemo u kontaktu sa osobama kojima je potrebna pomoć. Upravo ste mi dali šlagvor za naredno pitanje, ako pođemo od one narodne, da bez alata nema ni dobrog zanata. Koliko vi raspoložete dobrim alatima? Evo, sada već imate i jednu kameru koja prati čitavo Pirotsko polje, područje, i obaveštava vas o eventualnim, recimo, nekim vanrednim situacijama. Svaka čast na pitanju, baš je to interesantno naglasiti. Šta je bitno reći? Posredstvom projekata koje mi kao radio klub radimo, apliciramo našem gradu. Grad preko određenih komisija odlučuje o tome koji projekat vredi, šta, kako, i eto, mi dobijamo ta određena financijska sredstva. Ta određena financijska sredstva su striktno, znači, određena, da, znači, mi kao radio klub namenska, sebi, što bi se namenska, da, evo, kao što rekao ste, te neke alate, a naši alati su radio oprema, radio linkovi, da ne pričamo o konkretnim stvarima, evo ovde imate prilike da vidite jedno od najmodernih uređaja, znači sa tim uređajem možemo da radimo ceo svet, naravno nije problem da radimo i ovde lokalno. E sad polako napredujemo i od prošle godine smo takođe preko projekta nabavili kameru koja je na jednoj od viših lokacija iznad Pirota i preko te kamere, glavno svojstvo te kamere, znači samim postavljanjem, mi njome to možete da vidite i patroliramo iznad Pirota, iznad faktički okoline Pirota, Stara planina i sve ono što na nekih 15-20 km ona može lepo da vidi. I raznim institucijama i strukturama javljamo u slučaju bilo kakvih požara, eto nekih bučnih voda. Do sada nije bilo problema sa tim bučnim vodama, jeste u prethodnom periodu, ali eto nekako je interesantnije bilo, gde god smo primetili te neke početne požare, mi smo obaveštavali vatrogasno spasilačku jedinicu, s tim što je to hoću da naglasim, nismo mi njih obavestili u smislu da oni nisu znali. Za neke požare su ljudi znali, već su bili na putu ka tim lokacijama, za neke, naravno, što je nama posebno drago, nisu znali, ali eto, dobili su informaciju od nas.